predstavnik Evropskog saveza. Da li si bila ili si krila, da li si cila ili si mila? 10 do 12. Tadun, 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 tadun. Dini, nini, nini. Dragi zadrugari, poručujem vam veliki šef da možete svi da se otarate u kurac. Dragi zadrugari, poruka velikog šefa glasi: danas razbijajte orahe glavom sve dok ne dođete pameti. Maclu! Odi na pljugicu, brate moj! Ima zola! Zapali tamo od Đedovića! Nemam, brate, daj joj za... Tebrica, bacio sam ti nazad na kauč. Kad je bilo jučer? Bilo malo prije. Nisam ja permutovo, vjeruj mi ti. Ti si ga permutovo, ali znači kada. Vidi, ovaj ga ispali, otišao mu. Evo ga, vratite se. Otišao mu skoro u kući s upaljačem. Joj, koja glava, majko moja mila, e. Maci! Maclu! Buraz, ja nisam otišao s 29 u kurac, ja sam otišao u kurac s 19. I ranije, 16, 15. Ja sam sad već ono, šifrovana šifra. Tebrica. Samo si mi ga jednom dao. Prvi put smo pušili zajedno. Zajedno. I tada, drugi put, sad kad nisi imao što... Drugi put si mi jučer dao. Si mi bacio u paječ kad sam bio u sredini i to... Ja svećao svega, imam opće. Ti znači ko ludi ima. I ne znam šta, ili si ga opet si ga izgužio. Ušao sam unutra, sjedili ste ti i Čomara. Ja ti ga bacim i direkt ovako tu sam ti ga bacio na jaknu. I da li si ga uzao da ti nije u kauču ostao tamo? Ma nije, ne vjerujem. Nisam lud, jeba. Što mrzi da tražim, uveć to živiko ništa. Dragi zadrugari, večeras ćete igrati igru laži. Šta bi moglo biti u pičku? Ne bi bilo loše da je neka žurkica, nešto malo da popijemo. Da se opustimo. Možda bude nadmetanje unikivača, ne da sveti da će biti ovo manje. Zole, boš prvam za žurku, da popiješ ono 10 piva sada, pol litra vina. Da, baš vas Bože, ovo se opustio se sa malo. Daj mu glumac jednu cigaru, stoje, imam jednu. Daj za brata. Ba, to sad dve cigare, sve su gledajte u šteku. Nema, kod čome su že. I imaš dve cigare za celu noć. Kod čome, jer će meni pakla dnevno. Mislim, ta žena nije dao biti. Ostaje sve dve cigare. Dobro, daj ću ti kasnije, daj, zoki. Dve cigare, daj mu ti tvoj krotak. A šta se vraćaš? Ali moram da čome da uzmem u šteku, već. Čome mi daj jednu paklu dnevno. Ne mene više. Majke mi, ja sam tako rekao. Nema. Ja dam stavljamo i damo stavljamo. Nemam sad, imam što još dve cigare da se odreći. To mi je limit, limit s tim. Tebi sam isto tako dao, isto ti mi ne dajem. Ja mu dajem, znaš koliko mu dajem. Imaš vjerovat. Zola, kupio sam cigare što da vam ne bi tražio cigare. Ja mu isto tako dajem stavljamo. A ti meni kad daš, ja ti vratim cigare. Ja ono, ja sam želio sam i 7 cigara, sve ste cigare vratio. Šta bre? Vrati ti kad imam, broću odmutiti. A vratiš uvijek kad ti dam cigare. Koliko si mi puta dao cigare? A kad si već oko toga? Koliko si puta dao cigare? Mnogo više nego ti meni. Nego više nego ti. Jesi ti vratio cigare nazad? Ne svaki put. Ne svaki put. Kad smo se dogovorili da... A ono kad si mi brojao cigare, jesi li ti vratio sve do jedne? Jednom sam, da. Pa nemoj zemljati.
A koliko puta nisi? Ja verujem, sam neto, verujem, neto na cigaru ni jednu. Ali pazi, vama je fora. Ti popušiš sve do kraja, jedno ujutru tražiš cigare. Ja ti dam od srca, ali ja ne znam sljedeće da pušim. Pa rijetko kad. I kad tebi dam, ti me napušiš kurcem. Po kutiju po cigara da date. Ne, nisam to rekao. Ja sam rekao ovako, sve sam rekao ovako. Ja tebi dam ujutru vreme, ja da pušam, a kad te... A ne znam, ti mi počneš da višiš na mene. Tek sam usto puši kura, sta... Napušiš me pred celom sobom. A nije, zato što ti dam napušiš 60 pred... cigara u sedmu. Pa nema, ti mi htjela da daš i da čutiš isto što ću. A ne, ti mi napušiš kuce pred celom sobom. Meni je kutija dovoljno ako ju ne dijelim. Ako dijelim, onda mi fali 4-5 cigara ujutro. Ako sam čovjek, limitiran sam. 15 cigara dnevno i to je to. Znači imaš sigurno ove sedmice? Imam, ja ću uvjeti imati sad ću. Top, top. To će onda biti prva sedmica da imaš. Druga sedmica, ja sam nisam, imao sam 5 kutija cigara. A znam da ti je prvi 4 mjeseca, kad ti prvi sedmicu imaš dovoljno cigara i kažeš nekom da budeš. Stop je, ima čovjek sedmice, znači neće pitan sigurno. Ja nemam cigare, primjer, nemam cigare su. Ali ja to poštujem, moraš uvijek sebe organizati. Zato što tebi dam uveče cigare, kad nemam, a kad ti tražiš sljedeći dan, ti mi napušiš kuce, pred celom sobom mi napušiš kuce. Napušiš me čovjek, da utješ nervozan, jer je treba cigara, trese se, ja ti cvijeli, ovaj nema. Ja ti kutiju cijelo dan. Ja ti dam pare. Pojeti kutiju cigara za 4 dinara, što zemaš? Ale vadija, jednom sam ti dao. Ajde, nisi mi ništa, nego si mi prodao. Kaži tako. Jednom sam ti prodao. A isto redelju prodao mu kutiju cigara za 400 dinara. Deteta mi moga, nisi jednom kutiju, dao si mi prodao, nego si mi prodao, brat. Meni Ermina prodavala i ovi prodavali svi, ne Ermina, nego svi za 1000 dinara. Ovdje je prodao 1000 dinara za kutiju. Ja. Znaš ti da su ovdje ljudi, kurijem ti se, svim cigaru su ljudi 100 dinara prodavali. Na bole me kurac. Pa znam da te boli kurac. Da zapale ti prodavali. Da ti zakremenaju upaljač. Evo ja dam upaljač, pa nema upaljač. Pa da. Više nema upaljač i niko ništa. Glumac, nemoj bar za Božić. Pusti me, pusti, brato, nije mi dobro, kenjam svaki 10 minuta. Nemoj nam planinarit po mozgu, bar za Božić. Pusti mene, brato, ste pore mene. Ajoj, daj, nemoj mi pričati. Samo jednom u životu im vratim. Ja mu neki obrok dam, jel, ja ga gotim, ja ono, volim malo kenjam. Ne dam više jedne. Šta ima, ti je sad malo, šta? Kako mi je bilo, brate, mislio sam da ću umjeti. Varamo. Kristani svijet. Jesi rokrao Talor Hot i to sve? Zato, popio sam Talor Hot, popio antibiotik, popio još 6. To moraš na rokat. Ali sad svi koji god bolestan brije da ima koronu, ima 100 gripa, 100 virusa, 100... Ja sam se bio utripao da nemam ovog mirisa, pa uzeo parfeme svoje pa mirišem, brate, da im reko da osjećam. Pa mi drago što osjećam. Ja sam imao to, da nisam imao okus i miris, to je kaos. Ja ne pijem te vitamine, to treba čovjek svaki dan popiti, razumiješ? I kad nije bolestan uopšte, svaki dan treba rokat vitamine. Normalno. Jest voća, povrća. A ta bolan, ja to uopšte, to meni mrsko da popijem. Puno vode. Šta bi bilo dobro da je neka žurkica, a? Da. Neki, zamisli tamburaš, ono... Možemo neki krug pošetat malo, a? Možemo. Ako za? Uvijek. Vidimo što ima do grada gore. Može. Nešto. U starom gradu? Da. Pita me sad i juče. Kaži mi, kaže, brate, je li daleko odavde pumpa? Što, nema pojma, rekao mi, valjda nije. A šta se ja pravim, ne znam. Pa kažem, ti valjda čovjek sinoć tamo obtonuo i preskočiti i otići na pumpu i vrati se kao, znaš. Sam ja njemu družbe koji su ti normalan. Rekao, tek ćete onda teretiti. Za 50.000, nećete reko Putin spasti. Ma dobro, znaš. Kako to glava ima, šta misli o čemu razmišljaš? A Siki, di si ti, Siki? Šta si se uzelenila ko žabac? Ovaj... Kako je dala bude? Šta ćemo, ajmo napraviti. Ajde. Uzmi si vodu. Bilo, ne sve. Bilo i bijeli Porsche. Čuo sam jutros. To je danas, ja ne mogu ustati iz kreveta, brate, ležim, tresem se. Ali ja liče ovo je, matro je. Ovo
morala sam otići iz izolacije. Sad ovdje pitaju što... Makarku, znaš ovo. Ne došlo da joj kažem, nije smetalo prije jednom mjesec i pol dana hrganje. Mislim smo pitao Viri ko miši se iz posteljine. I kao gleda nešto pa kao briše se. Ja ovako ga, ja ovako pogledam, jel to ona mene gleda? Ja se počne smije. Ja? Opet gleda ja i cimran ovako što je. Onda je Miki počeo nešto pričat. I ona meni kao, sve sam ostavila radi tebe. E, da, to je rekla isto. Što? Pa kao, znaš, sve sam rizikovala, tam tak nešto tom pozvala. Kaže, sve sam ostavila radi tebe, a ti tako, ovo ono. A rekao, jebi ga, ja kad sam govorio, nemoj ovo, nemoj ono. Bude ovako, nisam budem, ti ja, nemam ja 21 godinu. To sam ja rekao. Pa još mene kroji kako ti se kroji. Ili ćeš po mome ili neš nikako, ili ćemo ludovat. Ovaj. I ona nešto kao to. Šta reču, budala? Kao zahvala, zašto si to napravio? Zašto to napravio? To je tebi kao za to. Da, ja rekao nešto kao... A kad vidim da moće neko zajeba, zajeba na njega. Prije, jel? Ovo, ma da, ne znam. A ja? Ma tako i jeste, šta je ti, budala? Da, da nije bila sa mnom, bilo bi s nekim ljudom. Šta? To su ti sve... Nikako... Ribe, sve... Cipelo, delo... Mislio sam od Boga sam veći, do gospodar ja sam... Mislio sam dobio sam koronu, kralja Bogu pa nisam. Znaš kad prolazi kroz glavu sve, rekao šta je jebote. Da, odmah počne šupak se počne zagrijavati od straha. Krenuo se tripovati jebote. Razumiješ? Rekao ne, nisam ovo snažio ruči. Viš kako meni bilo na početku. Nisam imao okus, nisam imao miris, bolestan temperatura, ne znam. Izveli me. Bio napolju 24 sata. Izoliran. E, bok, dečki. Oko mene sve. Ukrstila ono oči kod ona ću... Ajmo unutra, hladno je za popisti. Ne smiješ se sad preforsirati, još ti i bolesti. Meni je zbog tebe, znaš. Jebate, ovaj kruz ti treba ti u radni staž opisati. Meni je zbog tebe, s ti ne moriš. Ovo ti po mjesec dana da si radio ova dva kruga. Bolje, bolje došlo. Sreći mi, kako si iz glumca? A? Ste dobri? Kakav je vanio, bok? Što ti?
Bogovi su pali na tijeme. Bogovi? Toliko ima ljudi za koje ni ne znam da su u realitiju. Nemoj zajebavati. Znači, pratila si samo mene. Pa, ti si glavna tema, što da ti kažem. Ono što si ti uradio, retko ko će opet uraditi. Živim kao Pablo, od kad nisi tu. Lambo je dijavo, šeta na sreću. Pa, ajde, ajde. Šta će biti večeras? Nemam pojma. Ja razmišljam isto. Čekaj, na trenutak, 12:05, možda ne bude ništa. Ne verujem. Nešto će mi možda bude neka zabavica od diskoteci povodom Božića i večeras. Ujebati. Božić je, Božić je, pucaju pranje, a baka česnici sprema, jer mene to vrlo. Brate, uzem ovu porku u Markiju. Šta je to? Neke sjemenke, mislim da nisu neka govna od nekog copa. Da, i meni se čudnulo. Beži, bre. I baka česnicu sprema, a ne tamo nema. Putine, kakav si? Evo, već. Šta bi ti radio da si sad u Derventi? Sad. Dvijel me gdje pustio neki dobar film. Malo za jebancija, druženja, ovo ono. Majke. Ne bi imao snage sad da lumpujem. Je li zvao glumca na WhatsApp? Da, sigurno. Da se pogledamo malo.